mi sad se nadaš da opet konačno da tražimo stvarno danima, me imam neke videoje sloba, rane na grlu, mnogo me boli grlo, ne mogu bukvalno, čim se malo proderem jače, baš tačkice neke, užasno me boli, nisam spavala noćas, baš me onako volelo, grebalo, ne pomaže mi ni strepsis, ni tam tu verde, ni ništa, verovatno angine, pošto dosta njih je ovde to imalo. Da, ako može neko, eto, samo ili da me, da mi donese, ili da me odvedu, da mi vide to grlo, stvarno mi je... Da, ne mogu ni da pijem vodu, baš mi smeta. Dobro, čekaj da završim. Tako da, eto, neću da kupim, nego ako može samo da mi nije, da nije stražno, ne bi tražila, stvarno me mnogo boli. I to je to, nema što. Mogu sada ja. Ja sam vas ispuštovala i od sada ću na početku ja da pričam. Ja ću pravila da promenim kao vođa. Ovako.